Ne, ne, da li si video kako ih je on uradio? Jedno ovako, drugo ovako, a treće ovako. Da, da, da. Uzmi, ovako, ovako, i onda je ovako. A onda na kraju je uradio ovako. I ovako. Aha, jel se sećaš scene tuče? Tuča u vrtiću ili internet prekinut? Samo smo bili da gledamo film. O superherojima bilo je tuča, eksplozija, vijanja i vizualnih efekata. To nije bio samo film. To je cool. Ja bi tako volela da imam super moći. Zašto? Drugari, lajkujte ako i vi želite super moći, napišite u komentarima koju. I pokažite svoju super sposobnost da se brzo pretplatite. Da budem super heroj, imala bih najlepši kostim. Šta? Uglavnom, filmovi o ženskim superherojima nisu herojski filmovi. Katastrofa filmovi. A na šta to mislite? To junaštvo očigledno nije tvoja stvar. Dok se ti oblačiš, šminkaš, oni će imati vremena da unište ceo grad i da ga obnove. A šta ako ti, ne daj Bože, slučajno pučne nokat? Mislim da je za tebe bolja uloga devojke superheroja. E pa vidjet ćemo! Još jednom, što sam ja ovde? Zato što je bitno da znaš ko ti je suđen. Pa šta vi onda radite ovde? Pa sve je čisto. Zaista, šta ako ti sjajni Ross nije suđen? Šta ćeš onda? Ja vam kažem da je ovde čisto. Hitni sastanak! Šta se desilo? Momci su ubeđeni da mi, devojke, ne možemo da budemo superheroji. Da je bolja uloga za nas da budemo spasavane. Ali oni su odlični za uloge Batmana ili Supermana. Zamisli to samo. Slažem se, samo oni mogu da nose gaće preko Helenki. Zato predlažem nekog sjajnog i jakog. Kako ćemo to uraditi? Naterat ćemo ih da misle da mi imamo super moći. Treba da znaju ko je heroj, a ko sporedni glumac. Ne volim da kopiram nekog, pa ću pitati opet. Kako ćemo to uraditi? Lepi kostimi, par fokusa, genijalno i jednostavno. A koje moći ćemo mi imati? Pa, ima nas četiri. Četiri elementa. Vatra, voda, zemlja i vazduh. Kako originalno. Treba da ih naučimo lekciju, ne da uđemo u program gde oni govore. A koje moći ćemo mi uzeti? Mislim da je za Tamnoele najbolja zemlja. Da, uvek je prljava posle svojih eksperimenata. Pa groblje je kao njena druga kuća. Tebi je suđen beskućnik. Ja ću uzeti vodu jer volim da plivam. U mojim sveskama na testu. Vatru ćemo dati Juli. Ej, ja sam protiv. Zašto? Zato što je vatra strast, opasnost i goruća lepota, zar ne? A kako si ti povezana sa tim? Vazduh je za tebe, uvek ti je u glavi, znaš? Vatra je moja moć, to je sve! O, sada je pitanje principa. Hajde da igramo kamen, papir, makaze. Ako ti pobediš, dobit ćeš vatru. Okej, dosado, spremi se da izgubiš. Nećeš imati nikakve šanse protiv mene. Vidjet ćeš. Hajde da igramo na 2 od 3. Hajde na 3 od 5. Sada je 73 od 145. Ruka će mi otpasti. Ne znam zašto prigovaraš. Rekla sam da je vazduh moja moć. Dakle, moja. Šta? Samo zaboravi, idemo dalje. Počinjemo sa čim?
da, iznenađeni da se pripremate za novogodišnji masken bal. One su glupe, dok izaberu kostime, počet će proleće. A kako vas nisu zvali na stand-up? Šale su vam vatrene, moje baki bi se svidale. Sada se nećete smejati uopšte. Iznenadit ćete se za šta smo sposobne. Da, već vidim da imate 24-časovni izazov u jednoj boji. Mislim, naše super moći. Da, koje, idete zajedno u kupatilo i pravite 1000 istih selfija. E pa imamo moći elemenata. O, i ja pišem poeziju. Odem u polje, tamo ima krava. Krave su prelepe, ali goveđe meso je opasno. Elementi, ne strofe, na primjer ja sam voda. Ja sam zemlja, ja sam vatra. Ja vazduh. Sve je jasno sa tamna melen, ali ne razumem, šta ti radiš? A zašto je to svima sve jasno? I za Zlatnu Stacy je tačno, ona profesionalno baca novac u vazduh. Rekla sam da je vatra bolja za mene. A ti, naravno. A šta ja? Pogodila si, stoji ti, ti si prosto žena vatra. Šta? Ups, nisam htio to da kažem, ti si vatrena devojka. Moja moć je voda! I ja sada kažem kiši da pada! Pa, ja sam disko igrač i... Šta? Daj disko kuglu! Ali kako, nemoguće je. I gde je kiša? Hoćeš? Hoćemo. I šta ja zalivam ovde? Pada snijeg. Moram da smem pilule. Pa izgleda da vodeni element ne zna da ti vladaš sa njim. Moraš da mu pošalješ barem poruku. Zašto nam treba konopac? Ako ne prestaneš da pričaš, bit će za tebe. Šta je to bilo? Zemljotres? Skoro. Moje moći da vladam zemljom. Mogu još ako želiš. Uvau, ti si kao mutant iz X-mena ili kao mađioničar iz Avatara, jel da? Koliko dugo možeš to? Kako si naučila? Jel me možeš naučiti? Lakše je nego što misliš. Nisi duh. Nemoj da me naljutiš, ja vladam vazduhom. A zašto ti letiš? Zato što kažem vazduhu da me podigne. O, mislio sam da drugačije radi. O, konopac. Baš mi on treba. Ne! Ne! To je bio trik. Pa nije loše, ali kraj nije gotov. Hvala na informacijama, nekad nas nije briga za njih. O, korisno je za domaćinstvo. Ne, pomozite! Evo, stižem. Pomozite. I tako je bilo. Da, je. A ćao, momci, uvijek sam htjela nešto da vam kažem. Pokaži! E, pokazat ću. Ja sam gospodarica vatre. I moja moć je neograničena. Svako ko ne veruje moju moć, izgore će kao šibice i ostaće samo pepe. I ostaće samo pepe od njih. Malo pretenciozno, jel da? A? A šta si htjela da pokažeš?
A tačno, sada ću pucnuti prstima i ova čaša koja stoji na stolu s običnom tečnošću, najobičnijom vodom iz česme, nimalo zapaljivom iz prodavnice, sve za kuću će se zapaliti! Glavna stvar je da mi... Šta da radim? Pa, okej, super. Više sreće drugi put želim. E, kad uvežbaš, pozovi nas. Ljudi, radi! Vratite se brzo! Korim, korim! Korim! O ne, nije uspelo, ne vraćajte se. Još šta da radim? Evo me stižem. Evo, čekaj malo. Evo. Ideja je delovala dobro. Skoro smo uspeli. Hajde da ne ponovimo to, okej? Okay? Idem da spavam. Zaboravit ću ovaj dan kao Gucci s AliExpressa. Ko je to uradio? Vaša baba. Mislila je da je uhvatila zlatnu ribicu. Trebala sam da prebijem zlatnu stisi. A kako si ti? Neznanje iz fizike i hemije. Ali, pa to je... Pametna Julija, nešto je pošlo po zlu. Jel se prvi put gledaš u ogledalo? Šta je to? Okej, sada je moj red. Malo se plašim. Moramo da znamo. A, ja sam opitala literature. Ne brini, knjiga je o tome kako da postaneš bloger. Oh, sada mi je bolje. Hvala. Da li shvatate šta to znači? Postale smo zvezde! Uvek zaboravljam, zašto se još uvek družimo sa njom? Prijatelji, šta sada da radimo sa svojim sposobnostima? Pišite u komentarima, lajkujte, preplatite se da biste saznali šta će se kasnije desiti. Hvala.